Hvala svima koji su došli. Mi smo se skupili ovde da kažemo ne kopačima tunela. Svima onima koji se zovu povlašteni proizvođači električne energije, ali čije su firme u stvari pogrebna preduzeća za naše planinske reke. Vrlo je prosto. Tamo gde ima ljudi koji će se pobuniti i stati u odbranu svojih reka, neće se graditi hidrocentrala. Tamo gde nema ljudi, poput Rakite, poput Crnog Vrha gore, oni će graditi. Ministar Trivan je konačno počeo da radi svoj posao i poništio rešenje kojim se dozvoljava investitoru da probije 2 km dugačak tunel iz Srpa, najmoćnije u reku Visočicu, u tunel, čim bi se izazvala potpuna ekološka katastrofa. Upravni sud može da presudi 100 puta u korist investitora. Ta presuda za nas ne znači ništa. Znači, oni koji se pitaju da li će reke opstati su ljudi koji žive vekovima pored njih.